I počnemo ljudi, Dark Gamer ovde i danas ćemo igrati Minecraft, to pokazati moj Minecraft server. Znači, ovo sam ja, pa onda krenemo. Znači, ovo je moj spawn. Kopiramo Nikola, sad ćemo tako. Spawn. Mi tako ne laguje. Znači, ogroman je, tu će biti još dosta stvari. Varpovi, varpove nemamo, varp nije nigdje. Znači, mini PvP. Dark, znači, ovo je moj drug Petar napravio, pozdrav njega i na kraju ćemo da imamo pozdrav. Znači, ovo smo mi, znači, sada gema, vidite, nisam menio nikad, ništa nije sad. I sad ću upucam. To jest neću sad to. I vidite. Znači to i sad imamo spawn. Spawn. Znači imamo i kitove. Kit. Znači server još u izgradnji. Gratis server koji u prošlom tutorialu sam pokazao kako napraviti Minecraft server. Sad ću pomičam. Ako uploadujem klip jedan, ne bite skoro, vidjet ćete 10 minuta, ali u tom klipu je sam prešao da bi snimao, to što sam snimao Barbicam 10 minuta možda. Znači, evo sad nešto idemo napravimo. Znači, vidimo se za sekund samo da nađe mesto gdje ćemo da pravimo PvP, znači vidimo se sekund. I ljudi, evo nas nazad, znači našo sam ovdje ćemo praviti, znači ako da bude stalo, bit će malo veće od ono, znači tu pravi prostor, tamo je nekako spawn, ne znam, znači evo ski, šajmo da vidite. Samo sam ukucao za naprav i eto ima skin na odru i da možete nećemo da vidimo što vidite. Ok. Znači, ajmo napravimo od bedrocka. Bedrock. I bit će još dosta, nadam se da ću uspustiti lepo sve da snimimo. Ne vidim, znate šta? Mi ćemo praviti to najbolje na nebu gore. Sad ćemo da sušimo. Mi tako laguje svejedno. Znači, ja ću ići iz gore, hoću staviti pauzu dok ne snimim gore, pa ćemo ga napraviti. Čujem, vidimo se u second pause. I evo nas nazad, znači tamo je gore. Vidite tamo, ovdje sad kubiću, znači ovo se to srpno. Vidite, koncept. I sad ćemo napraviti klik, to ćemo napraviti. Ja nisam neki vloger, tako da hejtujte vas slobodno, ali znam da sam mnogo vlogovanja. Tako. To ponovno baguje. I da šta ćete mora se mora da znači ja bolje ne mogu ovako. Sad će ja vidjeti koja će pa ne nije ovo već može. Sad to ćemo nagađamo koliko blokova. Ajde. I jedan završili.
Izvinite ako pričam tiho, ne znam ja što. Možda će, evo ga, znači možda će izgledati mi. Meni se tako sviđa. Znači, nadam se da će biti uspješan na kanalu. I u prošlom klipu koji sam snimao, ja mislim u prvom, rekao sam da vam prepoznajete moj glas i da li sam imao YouTube kanal. Ako znate koji sam YouTube kanal ima, napišite dole u deskripciji, pa ću vam ja govoriti i ja ću da li tačno da i kažete naravno. A mislite da imam kanal ili ne? Ja vam to neću govoriti, tako da pišite u komentarima. To sam da stavim pauzu da pravim malo, pa ću mi vraću. Neću, ajde ovako ću. Možda uskoči neki na drugu klipu. Čekajte, samo sekund, nisam nešto. Evo što vas iza Skype-a. A budete pogodili da ću vam moj Skype name. To, ako budete pogodili, ja vam neću reći, nije hvala sve da vam kažem, pa... Znači, vi nagađite u komentarima. Ajde ljudi, ja ću staviti pauzu, samo to da završim. I onda ćemo da urađujemo gore to. Ajde, mislim za sekund. I ljudi, evo nas nazad, znači koliko pauza sam stavio, 4-5. Ali mi smo ovo završili. Evo ga. Znači, prekadno smo snimali, zašto pa? Zato što snimam Bandicamom, a Bandicam može se da snima samo 10 minuta. Znači, pokušao sam sve, skinuo sam njihovog sajta. I zato će nekad sam da prestanem da snimam, pa da znate. To, evo sam će malo, još malo, to sam te ostavila. Da ne bude klip glup, znači. Tako. Uvadit će se. Samo da pazim koliko snima. Taj bre, taj, joj bre, time, joj da. Ja nešto zaboravim na engleski bot. Znači ja ne znam kako snijem. U 8 minuta na 9 ću morati da prekinem. Pa ćemo nastaviti. FPS drop, ne. Ljudi, ja ću ovdje prekinuti epizodu, znači ljudi, to je to sve za ovaj klip, ja sam bio Dark Gamer, a mi ćemo u sljedećem klipu.